za odrasle što i nemam u planu šta da radim. Znam samo da je predivan dan i da je odlično vreme za vožnju motora, ali nešto nisam za vožnju Cafe Racera ili Honda Rebel. Treba mi nešto jače, nešto jače, avanturistički. Ovako nešto. Ladno je frajer ostavio ključ. Pošto smo stigli na planinu Jastrebac, da, to je jedna od najlepših destinacija nama Kruševljenim. Jako je blizu? Da, jako je blizu celokupna ruta. Znači, koliko ima? Ne ima ni... 17 km. 17 km u Kruševcu. 20 od celog spomenika, 17 od mesta gdje smo prošli. Da.
i to je to. Sad trebamo da kažemo par reči o motoru. Da kažem ja prvo moje lične utiske. Pa da, baš sam želio da čujemo. E, gledaj, prva situacija, pošto ja uglavnom vozim neudobne motore, to jest kape racere, meni je ovo lađe. Potelja. Jako udoban. Imao sam ja iskustva, ja sam vozio Transalp. Tako da, to je to, to je slično. Samo što sa Transalpom nemam taj osjećaj koji imam sa African Twin. A to je moć. Snagu koju on ima. Baš, 750 jako. Kubika. Ta snaga koja Transalpu fali. Inače, isto također povozem kao i Transalp. Ne znam, ja vidi se u kadrovima koliko sam se ja i igrao na maloj brzini, znači ja nešto nisam... Dosta je povozan i omogućava ti baš laganu vožnju. Da, laganu vožnju. Mnogi ga porede se vožnjom bicikla. Da. Samo bicikla sa motorom je mnogo veća. Da. Mnogo, mnogo veća. To smo rekli što se tiče krivina, da je jako udoban povoz. Bila scena što se tiče krivina, ovako. Da, nekad sam... To pliva. Dok sam vozio redovno, ja sam, znači baš sam zalegao u krivinu. I svako izvlači bez problema. Da, svako. Znači, sva vaša izvlači bez problema. Kaži mi godište i oznaku ovog. RD07. RD07 da. I to je... 96. godište. Neka otprilike... 750 kubika. 750 kubika. Koliko on ima konja? A pa ne znam. Da li 90? Da, oko 90, okej. Okej, pisat će mislim nego. Da. Ja mislim oko 90. Tržišna cena, koliko sam ja video, u najgorem stanju 1600 evra, u nekom solidnom... To je RD04. Da, to je još. To je stari model i drugačiji. Pa dobro, otprilike Africa Twin, dobra Africa Twin, bez 2500 stari model, teško. Znači, 90. godište... Ja sam je pre 7 godina platio 3300 eura. 3300? Da. Ali on ima dosta dodatno opremu, ima te oklon sa amortizerima, ima to udobno sedište za putovanja, povećan vizir, kraš barove. Da, tako da ono, što ti kažem, posle sam dosta toga još uložio, sređivo je, farbo je. Da, mislim, farbano je zbog toga što je od tank torbe koju sam koristio na njoj, popucala je farba. Ćao. Šta? Ne, nije problem. Razlog farbanja je... Razlog farbanja je to što je popucala farba od dugo korišćenja tank torbe na rezervuaru. Znači počeo da puca farba, ja kad sam već to video, rekao sam ajde onda da prefarbam cijel motor, a onako mi je pretekla farba od bržeta. Da, i onako slaže se za auto. Da, slaže se za auto i uskaci. Potrošnja, ja mislim da je ono... Pa oko 5,5-6 na otvorenu. 5,5-6? Da. Dobro. A 7,5 ja mislim da je kaži mi, sad, što se tiče ulaganja, to je isto zanimljivo pitanje. Da, to je jako zanimljivo pitanje, nema ulaganja. Nema ulaganja? Nema ulaganja. Samo redovan servis? Osim menjanja ovog ulja, filtera i gume. Znači to je jedino ulaganje. To je znači za 8 godina koliko ja njega imam, samo sam jednom zamenio gume, ja mislim pre 7 godina. Dobro. To je u stvari sad vožnje, to nema nikakve veze s tim. Redovno se menja ulje, na svakih godinu dana zamenim vozilo, zavisi kako je bila priča i to je sve. Ovakav tip motora za samo duge vožnje. Znači, perfektan za avanturista. Ja sam njega vozio čak i provodio sam ceo kružni put na Jastrebcu. Dobro. Koji je dosta neudoban, pun je rupa, bara, klizav je, pao sam dva puta sa njim. Znači, jedina stvar kad se vozi off-road sa ovim motorom je da se vodi računa kad padaš, da padaš što dalje od njega. Da, jer je pretežak. Jer je težak, 250 kg ima sa punim rezervoarom i ajde što može da napravi neku povredu, može da te preklješti da ne možeš da ustaneš. Znači, takav je. Da, imao sam ja jedan pad sa Transalpom, ali dobro, na svu sreću se dobro završio, jer kad padaš, padaš dalje od motora. To je, padaš dalje od motora. S njim sam išao, najduži put u jednom danu je bio 12 sati od Atine do Kruševca. Nisam stavio uopšte, baš sam htio da vidim koliko mogu da izdržim na njemu vožnju, a da ne postane neudobno, da počne da me nešto žulje, da mi smeta. Od Atine do Niša sam vozio sasvim udobno. Tu je već počelo da mi postaje neudobno. Koliko ima? Od Atine, ja mislim da je 1000 i nešto kilometara. 1000 i nešto kilometara? To je bilo u jednom danu. Znači, bez stajanja. Samo sam stajao da sipam gorivo i baš sam namjerno uradio to da ne stajem, znači da ne pravim duže veće pauze, da ne odmaram telo. Da vidim koliko mogu da izdržim i koliko u stvari on to povoza nije udoban. A onda sljedeća tura,
Afrika tu nema. Tu nema što da ste pričali o tome. Da. Da. Ok. Izuzetno. Super. Izuzetno. Hvala ti što si ustupio. Hvala tebi što si snimio. Da. Onako baš. Širimo priču pozitivno. Da, širimo pozitivnu priču, tako da, ok, idemo ja i ti nešto da se počastimo malo. Idemo. To je to.